I ćao ljudi, dobrodošli u moj prvi video. Ja sam Nadina i to već svi znate. Danas ćete gledati moj dan. Znači šta ja radim kad ustanem. Danas imamo svakakvih obaveza, imam čak jedan rođendan i za to ćete da vidite moje spremanje, tako da jupi. Ali za početak idemo da očistimo ovaj haus. Vi to nećete gledati kad ja budem sredila, ali vi ćete finalni rezultat. Evo sada vidite ovako. A sad vidite ovako. I sad još ovaj haus da sredim. Ovo više nema, sve sam očistila. Znači evo ga, i krevet je gotov. I ovo je ovdje sve ok. Sad ćete gledati moju jutarnju rutinu, moje pranje zuba i svega toga. Idemo na to.Ome u WC-u, inače radi mašina, tako da malo će se iza čuti, ali nema veze. Važno je samo da ja vam snimim kako ja perem zube. Jel tako? Tako je. Znači koristimo ovu pastu i običnu četkicu. I sad logično pastu staviš i trljaš. Tako da, evo. Stavili smo. Malo ćemo da stavimo vode. I da peremo zube. I evo ga, sve sam napravila. Oprala sam zube sve. Tako da, evo, mašina radi. Ajme, plešimo. Vidite, ovo je ovako dole, a ja imam ispod toga hlad. Zato što mi je hladno. Znači, ja malo da vam zaboravim poklon pokazati. Inače sam zaboravila ovako, a već je upakovan. Znači, vidite kako je lijepa kesica u moje vamo. Znači, ovo je baš lijepa kesica, mini, ali kako se to već kaže. I ovdje je unutra zapakovano. Znači, prelijepo. Uglavnom, pitaću kad budu otvarale da snime. Zato što da vam i to stavim u video da vidite kako se. Inače gledat ćete i njen video i sve. Uglavnom snimit ću vam njenu reakciju i ono sve ovako kad idem. Uglavnom sam vas sad snimila, ali dobro. Inače imam danas za čistiti previše. To ćete isto da gledate u ovome video, ali to vam neću snimati jer čini mi se malo bez veze. Uglavnom, jedva čekam da dođe taj 1 sat, idem na taj rođendan. Ali sve ovo vidite, moram ovo da sklonim. Znači, idemo ovo da smotamo. Evo me. I sad ćete sam sačekati na robu. Evo ga. Tu je i roba. Zvonim snačiti. Uglavnom, kupila sam sebi juče ovako jednu plavu. Ovako jedan plavi džemper. Tako da, jes. I sad vidite, imam ovu cijenu, ali što je to etiketa, kako vi god kažete. Moram da skinem to. I vidite, ova pidžama, ali kako se to već kaže, Hello Kitty. Imam trenutno na sebi. Malo sam možda se zaprala zube sa vodom. Znači, evo ga. Ovo sam već sinoć skinula cijenu. Tako da ne moram. I to je to. Tam sam malo pokazala što u tome što imam, sve tako. Sad malo da stavim makaze. Da osjećamo ovo. Gotovo. I
I danas malo razmišljam šta da obučem na rođendan. Sigurno neću baš neke hlače. Imam baš puno robe i sad se razmišljam šta da obučem. Tako da, yes. I evo ga. Smotala sam i ovo. Ovo moramo da bacimo u kantu smeća. Inače, u mene je kanta prepuna, tako da i to idemo na balkon da isprazimo neku kesu. Bit ćemo da ima. Tako da, sad ću da vam pokažem. Evo, tu vam je moja kanta. Znači, svega i čega juče sam kupila, išla sam juče kupiti maskicu. I onda imam ovdje papira 100.000. Idem na balkon, sad ikam spava, tako da ne smijem malo da lupam. Znači, gledajte. Idemo. Da. Ups. Inače, imam na balkonu, ovdje imam isto jednu mašinu i to sve. To ćete uglavnom vidjeti kroz druge videe. Moramo da stavimo vamo dole. I sad ovo sve moram ovdje da... Super. Moja maca, Mica maca. Evo ga, bacili smo ovo sve. Yes. Znači moram sad samo malo. To je to moju sejku. Spava pa se navukla pelenu pa sam sad morala skinuti pelenu. Javim vam se kad završim sa njom. Ljudi, završila sam sa njom. Spavala sam i nazad. Umorna sam. Ne znam više ništa da radim. Moram se počešiti, moram se obući, moram sve. Ali razmišljam da se obučem sad pa onda posle za rođendan. Ili da ostanem u ovome dok ne odem na rođendan. Inače sad ću vam pokazati moju robu. Znači, ovdje ima svega i svačega. Da vidite. Ovo su vam majice i sve, ali polovi majica ne može, ali su providne, ali nešto tako. Najvjerovatnije je da ću obući kao neku majčicu i kao dala neke tajce, jer mi je bez veze da obučem hlače i to, jer trebaju mi, rekao se još trebaju, kako se zove, ne pokućnice, copate. Tako da, a dole imam svega. Znači gledajte ovaj haus, sad moram to da pomotam, sad sam to dovidjela. Ali to ću ja kao inače ovako, eto ga, ne znam dobro, ali nema veze, evo ga. Znači i hlače, to su te hlače koje sam mislila, ali neću ih. Znači vidite, imam vam, gore su mi kratke majice, ali to 100% neću. Ovdje imam, vestice i to. Evo moji nokti nalakirani. Moram da skinem tlak, ljudi, inače nikako mi se ne sviđa. Evo ga, to je ova tabla. Vidite, sad ću nešto da vam napišem. Baci subscribe i like ako nisi. Znači, bacite subscribe i like ako niste i molim vas pretplatite se na moj kanal. Znači, i moj doručak. I evo,
Moj doček. Tuna. Tunis. Moja sestra posljednjim vam se javlja. A ja vam se javim kad pojedem ovaj svoj doček. A šta već. Ljudi, evo ga, nastavljamo. Nakon kratkog odmora samo moram da usisam. To je nešto najgore u mom životu. Vidite, moram u stolicu da gunim. Evo, to vam je moja bijela majica. Vidite ovo, kaos. Znači moja Hello Kitty, ovo. Sad mama treba da donese usivač da ovo ovdje dole usisam. Znači da. Tako da jes. Vidite kako usisava. Ljudi, sve je usisano. I ovo je bilo puno prašne, pa sam na kameri kao da ima još prašne, ali nemam. Čisto je ovo, ne znam, ovo su neke, ovo je nešto nam pomštetu. Znači, umorna sam od ovoga dana. I nevjerovatno je da ću vam se javiti sad kad se budem krenula spremati za rođendan. Inače, na rođendanu puno nećete vidjeti, jer najvjerovatnije da ću ja da snimim poseban video za to, tako da super. Jej! A mi se vidimo kad se budem pripremala za taj rođendan. I ljudi, nastavljamo. Krećemo sa oblačenjem za rođendan. Znači, ja se baš dugo oblačim. Tako da, možda ovaj džemperčić obučem. Sam nekako mi se čini kao da mi je kratak. Pa mi onda nešto... Čekaj, moram malo da razmislim. Ali ne znam da li da obučem neke vaketajce. Naprimjer, vakve, jer ove su predivne. Ali da obučem vake, imam vakav i vakav materijal, znači sivo i crno. Znači, ljudi, ja bukvalno ne znam što da obučem, ali da obučem ovu trenerku. Ali nekako volim malo da sam sređena, tako da tajce, ove sive, uvijek oblačim. I sad, ne znam da li... Uzeti bi nekako ovu majčicu, ali nekako mi je bez veze. Ne znam da obučem kao neki džem. Ne znam, neku ovu ćemo majčicu. Ova majčica je baš lijepa. Kako ja izvlačim robu, znači kad mama ovaj video vidi, mada su nesvijesti. Znači, ovo će biti moj outfit za rođendan. Zato što neću ništa pretjerano, zato što to je, možemo reći, ko neka igraonica i da ne mogu, ako planiram skakati, ne mogu tako utme da skačem. Sad moram Lighthouse da ostavim, katastrofa, nije sada. Uglavnom sad ćete gledati kako se šminkam. Yes, malo znam, ne znam ljudi još držati kamere, ali dobro. Sve žive zabole me. Pa malo pjevanja, malo diskoteki. Znači, stavljamo traketinu. Ovaj video će da traje ni 20 minuta, to sam sigurna. Evo ga. Malo sam brljava, ali ja vezi. Evo ga. Voda. Vodu smo naprskali. Idemo na šminku. Znači, ne znam jesam vam kad pokazala moju šminku, ali evo ga. Sad ću vam pokažem. Kada ovo se izvučem, znači ono ima svega. Evo ga. I gledajte. Imamo sjenke, rumenila, karmine, ovo kako se to kaže. Kako se šminka zove, znači
Spadam telefon. U to ljudi stvarno nisam upućena. Ne znam ljudi. Ja danas ništa pretjerano na sebe neću staviti. Znači, molim vas nemojte hejt komentare da se ne znam šminkati. Ja se ljudi našminkam samo nekako malo bez veze, nemam pojma da šminkam. Ja se kao nešto kao stavim na sebe, nešto kao... Ja se samo šminkam, samo nešto da mi fino ispadne i to je to. Samo da mi lijepo ispadne i to je to. Inače, za šta drugo ne. Uglavnom, kad se šminkam, ja ću da vam kažem kako sam ja krenula to da snimam. Mi smo jednu noć sjedili ovako i pričali smo i ja sam dobila, kad sam išla na izlet i posle izleta sam dobila ring light. Ring light, tako da se kaže. I ja sam babu pitala mog tatu zašto je on meni bum kupio taj ring light. On je rekao kao kad kreneš snimati to tako. Ja rekao dok ja krenem snimati i to sve, to će godina proći. I onda je on rekao kao pa, jel znaš ti to? Pa rekao znam. I kaže on meni haj probaj jedan video, haj snimi. I ja odem snimim, odlično sve. Vidjeli ste uglavnom onaj moj video. Hvala vam na velikim subscribe-ovima i lajkovima i na komentarima šta mi lijepo pišete. Inače, ako želite pozdrav u videu, napišete mi u bilo koji video. Ja želim pozdrav u videu i ja ću napraviti za tu osobu pozdrav. Inače, pozdrav za sve koje me prate širom. Ovi koji me prate, znači za sve, ali napišite mi u komentarima ko želi pozdrav. Pa ga pozdravim u videu. I tako da sam ja krenula da snimam. I vidjeli ste onaj moj prvi video, kao što sam vam i rekla. Inače, od tada su mi počeli videi. I danas sam se odlučila da ću snimiti malo duži video za vas. Jer mi je malo žao da vam ne snimim neki malo duži video. Ali nešto malo duže, nešto tako. Crvena, neka sam je živa i mrtva je živa. Nešto tako. Gdje moram meni lovu. Inače, to sve radi s prstima, ne znam zašto. Inače, slomilo mi se. I zato sad imam ovako odvojeno. Ali inače nosim pokrov. A ja vam se javim kad se našminkam, ali možda i u toku šminkanja, ali možda kad budem stavljala maskeru, ću vam da se javim. I evo me, gotovi smo. Inače, eyeliner, samo malo ga stavim, inače se nikako ne vidi, tako da samo malo da me vodala izboljša. Evo ga. Znači, da li se vidi šta? Ne vidim. Jer ja inače eyeliner ne znam da stavim. Jer ja ću vam snimiti da možda video kako ja stavljam eyeliner. Znači, to je katastrofa. Inače, najbolja maskara na svijetu. Nemojte sad za reklamu. Najbolja maskara. Joj Bože. Znači ja ne znam zašto ja sve ovako ubrzala, jer ja u jedan ljudi imam rođendan. A sad je, pada mi telefon, sad je 10:58. Znači ja imam sad vremena da se spremim. Sat vremena jer u 12 i nešto idem. On blizu je mene, ali moram malo požuriti. Tako da... Ja, gledajte mi prste. To vam je ljudi posle eyelinera. Od ove gume ovo ne može. Može biti čak. Nikad neće meni vidi mene.
Neka se mi ja se javim kad završim make-up. Ali kako se kaže? Nago ljudi, gotova sam. Sve mi je malo vatraka, kosu uništila. Moramo početi sa frizurom. Inače ništa posebno neku frizuru neću. Ali ću napraviti ovako neki rep, nešto. Ovako nešto. Ako ću nešto napraviti, neki repić. Uglavnom ovako ovo da napred, imam to. Katastrofa. Stvarno, nemam... Ja nikad ljudi ne kasnim, ja sam uvijek tačna, znači, ove koje sa mnom bile, ove koje su bile sa mnom na izletu i pozdrav za njih što su bile u mojoj sobi, mi smo se oko 10 navečer morali pakirati. Ja sam toliko bila iznervirana, znači, da bi uzela sad onaj kofer i bacila kroz prozor, zato što je to mene toliko iznerviralo. Zato što oko 10 sati da se ja idem pakovati. Gdje si to vidio, znači ono, kad se trebamo ići i vraćati, hej, u 10 sati navečer se ja idem pakirati. To nikad u životu nisi mogla vidjeti. Smeće. Bacila sam kantu. Znači, katastrofa. Ja ne znam da li se vi zbog takvih stvari iznervirate, ali ja se iznerviram. Zato što u mene sve tačno mora da bude. U mene nema tralbe. A ja sad se sjetila, mogla bi sad uzeti možda peglu pa izravnati kosu, ali da je malo uvijem. Ali ove šiške malo naprijed, ovako da uvijem, ovako nešto kao da budu. Ovako nešto kao, nešto ovako kao. Idem po peglu. Evo se ja kad je uzmem. Evo ga, imam 100.000 pegli, fenova svega. Znači, češem mi nešto, samim ništa ne uvijam jer nemam pojma kako da uvijam. Danas ćemo da koristimo peglu. Usivač za vijanje kose. Znači moram 100.000 kabla ovdje. Znači moram sad ovo da sve odpetljam. Umorila sam se. Moram da to stavim da ispetljam. I da stavim da se mi, kako se to kaže, da mi se ugrije, kako to kažete. I onda da mogu da uvijem, tako da, yes. Danas nisam još gledaj sad mađionče. Wow, super. Sad je moram uključiti. I sad dok ovo ne prestane blicati, znači katastrofa. Prvo se moram počešljati, to je prvo. Ja, gledajte mi ko se nakon ovako greb. Ko čudovište nekom. Ovo najbolje ljudi, kad trebam koristiti peglu, najbolje mi. Stojat ću. Evo ga. Moj Hello Kitty. Evo ga, ova pegla se već ugrijala. Inače mora biti počešljena ko sad za ovo. Današnju radim. Evo ga. Super. Sad uzmemo peglu. Znači samo ovo gdje mi nije uvijeno. Wow. Evo vidite. Znači ovo ne trebam ništa previše. Sad ću ovako cijelu kosu, ali ovo nikad se ovako ne može izravnati. Ali to sam samo malo kao da mi se ništa malo više razmaže.
Malo ovako da uvijem. Da li je ovako dobro? Meni ne sviđa se mi da. Ugasno pedlo. Sam sve završila, odlično mi kosa. Sad iz ove lijepe divote treba sad napraviti rep. Kosu inače neću raspustiti, što će biti onda vruće, onda katastrofa. Odlično. A bi mogla ljudi i plitencu, ali ne da mi se plitencu, bolje mi je ovako rep. Evo ga. Odlično. Odlično. Ne sviđa. I sad vidite kako imam ove, moram se ovako da izvučem. Evo ga ljudi, napravila sam kao pravno nešto. Malo rijep da počešljamo, napravila sam moje šiškice. To mi se malo sviđa ovako, baš mi je zanimljivo. Meni se malo sviđa. Nisam nešto pretjerano izvukla, pa ono, ću ih malo ovako, da, moram ovako malo. Kao ovako malo da su malo unutra, jer onda je bolje. Eto ga, malo vodice. Evo ga. Odlično mi je. Ako bi slučajno vama gore htjela nešto da zaližem, moram vam sam još navlu da stavim, da bude čisto zalizano. Iza šnalca. Gotovo, zalizana jesam, to je sve ok. Tako sam je ok. Ja sam se završila, sam da se presvučem, ali to ću na kraju. Jer ja ljudi imam sat i 1 sat i 30 minuta još imam, znači da se spremim da radim sve što hoću, jer sam se ljudi previše rano. Trebala sam tamo oko pola 12, a možda i u 12, zato što ja se uvijek brzo spremim. Ja ne radim detalje, što ti ja znam. Ovdje iza mi nije nešto dobro. Ovdje varam isto šnalcu. Evo ga šnalcu. Eto ga. Da mi se ovo vam izravna. Evo ga. Gotovo je sve. Ali uživo je bukvalno ljudi ljepše. Yes, uglavnom vidjeli ste što ću uvoći, a nešto malo se razmišljam da bi nešto malo nešto da promijenim. Nešto bi voljela kao da mi je
Da nije posebno, nego kao ovaj, ali ovaj ipak ću ja mislim da ovaj džemper, da neću ovu majicu. Ali samo dole, ne znam šta bi. Ja bi nešto uz Texas. Vidite, svega imam, ali ja sam odlučila za ova dva. Evo, sad ću vam pokazati. Ili ovo je moj outfit za rođendan. Outfit, tako ja kažem. Znači ovako, to je mi to. Yes. Ja sam boravila slučajno. Znači moram ovako, tako da jes. Teško je biti, ja. Evo ga, idemo da se oblačimo. Prošlo je sigurno jednih pola sata što je sam ono vam snimila. Idemo da se obučemo i da budemo spremni. Moram se inače naparfemisat, moram sve, tako da javim se kad se obučem. I evo ga, gotova sam. Obukla sam se još čarape, mislim zeleno. Ovo sve, ništa ni s čim, znači ono, sve u nekoj svojoj boji. Ali nema veze, moje čarapice. Tako da, ja vas stavila ovako, sorry. Znači, evo ga moje čarapice, sve to, tako da oblačimo čarapice. I da budemo spremni, da se moram naparfemisati. Znači, stavila sam dezodorans, sve. Bang. Idemo. Imamo sad razno svega. Imamo ovaj iz Zare, Izvinjavam se malo ovaj house name. Znači imamo ova dva. Ova je jako lijep i nježan, a ovaj je malo jači, ali isto dobar. I ja danas razmišljam da stavim ovaj. Znači kao što vidite ovaj. Tako da najvjerovatnije da ću ovoga da stavim. I evo ga da vidite šta ja tu radim. Eto ga. Ja ga 100.000 stavim na sada. Znači, on je katastrofa. I sad moram se izabrati još sjajlo. Balko sam očela vamo iza, vidite. Bang. Odlično. Znači sad ćete vidjeti moje ruževe. Imamo ovo, ali ovo neću staviti. Ovo i ovo. Ali ja bi danas nešto malo da se mi sjaji. Ovaj ćemo da stavimo. Odlično. Da ga stavimo. Mislim, još mi je ravno, to ću imati u torbici. I kad krenem ću ga staviti. Naravno ga neću staviti da ga neću zaboraviti. Zato što ako ga zaboravim, stavim sve. Malo voda raščašljamo da dođe skupa, zato što ružno izgleda kad je razdvojeno. Evo ga. Mi se moja šminka sviđa. Odlično sam uglavnom vidjela stavim moj plavi džemperčić. Da, nisam nešto pretjerano, ali dobro. A mi se vidimo kad trebam da krenem. Ćao! Najbolja sam. Idemo da jedem. Radila sam greške.
Znači, unala sam se sa Nitruke i idemo i promoci. Idemo sad. Ja čekam. Dneska dođem gore. Nikoli. Ok, no v glavnem, kakva sem navodila. Ne smete hoditi gor po toboganu, ne smete hoditi po mreži. Avteke si delite, pa z avtekami se samo v eno smer lahko Jaz ko sem z onim kolesom, vozite. jaz sem z onim kolesom padala. Kje? Kje avto? Pritekla. No, ne smete se prerivati, ne smete se grdo obnašati. Kaj če kdo... Jo, evo ga! Joj, beži! Beži! Kje je tobogan? Kje je kaj? Kje je Luka? Joj! Kje je to? Dobre, tam se Luka. Šel bi domov. Znači, idu domov, daš ne boli. Beži sem! Si vredi? Ja. Ne vem, kako bi se skrila, ker to ni Luka je tako hiter. Zdaj sem tudi recila. Moram videti. Ima zelo svetlo rumeno majico. Vem ja. Kje je? A oni se tam likajo. Luka, Luka. Jo, evo ga. Pride sem. Pride sem. Pride zdaj. Kje je? Samo da vidim, kje je. Kje? Vsi se grejo tam likat. Kje je? Jaj, ko nam pride s hrbta tam. Evo ga, tam dol je. Gremo! Ok, reči, ko boš doli. Ok? Si? Ja. Auč! Res ne mogu. Joj. Jaj, tu je. Kje je? Joj, tu je. Oj, ne, moj teče, počekaj. Pazite, gor pride k vam. Joj, Au. Aj, Luka, gori! Luka, prijatelj gor! Crkla sem. Kje je Luka? Gori, Luka! A je, evo ga. Odpremo toboganu! Gremo. Gor! Gor. Tiho. Stavljenica, bježimo. Odjednom. Uzdijane smo. Kje da grem? Kje Jaz beži? sem hitro zbežala. Kje sta njedva, kaj njedva? Ker se dredi dred. Joj. Prije! Kje? To pod... Pa idite dol! Idite dol! Dol! Smo se igrancom. Idemo sa Nitruke, idemo na tvoj. Roke umij. Vsi roke umij. Se najboljše, draga Mila, se najboljše za te, da svečke ima svaka tisoč želja, naj se vse ti izpolnijo, draga Slavljenka. Bravo! Ja i Slavljenica vozimo brm. Jel' tako? Wow.
Evo ljudi, reklama. Idemo. Idemo sjesti. Jej. Ne možeš ni od šta sjesti. Igram ove igre kako se kuglaju. Kuglaju se. Ja! Ajde da vidimo. Radi dokazivanja umiješanosti osoba u ubijstvo počinjeno krajem novembra 2024. Ne može se to više otvoriti. Slovenska policija je navela da puštanje na slobodu ne utječe na aktivnost nacionalnog istražnog ureda, niti na predistražni postupak koji je u toku, koji vodi specijalno državno tužilaštvo. Istražitelji nastavljaju s intenzivnom kriminalističkom obradom u saradnji sa stranim sigurnosnim organima. Šta to piše? Volim te puno. Eto, ne području Mostara uhapsili su jednu osobu. I čao ljudi i vidimo se u narednim klipovima. Nadam se da ste uživali u ovome videu, da vam je bilo dobro. Sa mnom je Slavenica. Inače smo kod nje kući. Tako da jej! Ja malo sad igram na gitaru.